Kako izgleda kada obnažena pacijentkinja prima anesteziju u kičmu? Hoćete da ispratite poređaj i pre majke vidite njenu bebu. Sve to svojim pratiocima omogućila medicinska sestra sa Beogradske ginekološko-akušerske klinike Narodni front. Iako je mesecima privlačila takvim sadržajima svoju pažnju, naravno, tek sada je suspendovana sa posla i pokrenut je disciplinski postupak. Toliko je pitanja na koje ona treba da odgovori, a dok ne čujemo šta je rekla nadležnima, videli smo njeno izvinjenje. Kaže, slučajno je uključila live prenos na TikToku. Nije bilo namerno. Mi smo zaista namerno pozvali Ivana Trišovića, šefa odseka u sektoru za nadzor nad zaštitom podataka ličnosti iz institucije poverenika za zaštitu podataka, a sa nama je advokatkinja Jelena Stanković, članica pravnog tima za pomoć žrtvama akušerskog nasilja. Oni će nam pomoći da dođemo do nekih odgovora. Dobar dan i hvala vam što učestvujete u emisiji Mi danas. Koji zakoni su prekršeni u ovom slučaju? Jelena. Dobar dan. Dobar dan. Nekoliko, odnosno mnogo zakona je prekršeno u ovom slučaju. Ja bih navela samo dva propisa koja su jako bitna, a to je Zakon o pravima pacijenata i Etički kodeks Komore medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara. Etički kodeks Komore propisuje na koje načine medicinske sestre i zdravstveni tehničari su dužni da uvažavaju potrebe korisnika zdravstvenih usluga, njihovo dostojanstvo da poštuju, da poštuju njihov integritet i dužni su da poštuju pravo i poverljivost i privatnost, pravo poverljivosti i privatnosti u zdravstvu. Također, Zakon o pravima pacijenata u ovom slučaju propisuje i pravo pacijenta na poverljivost i privatnost, koji između ostalog odnosi na to da nikom, sem njemu i osobi koje je on striktno naveo, ne mogu da budu rečene informacije o zdravstvenom stanju tog pacijenta, kao ni procedure koje su preduzeti nad tim pacijentom. I zaista baš veliki broj zakona je prekršen, osim toga Zakon o radu, Zakon o zdravstvenoj zaštiti i još mnogi drugi, mislim da ne nabrajamo sada. Ivane, šta je po vama problematično u čitavom ovom događaju? Dobar dan, hvala na pozivu. Pa šta je problematično? Možda je najsimptomatičnije to nepostojanje jedne svesti o zaštiti podataka i uopšte kako nekome pada na pamet da može tako nešto da uradi. Mislim, problem jeste zaista veliki, ali više je to na nekom nivou svesti, ako me razumete. Razumem vas odlično. Što se tiče samih propisa, šta je tu problematično? Pa mogu vam reći sa pozicije Zakona o zaštiti podataka o ličnosti. Ovo su pre svega zdravstveni podaci i oni potpadaju u jedan poseban režim zaštite. Dakle, radi se o posebnim vrstama podataka o ličnosti i njihova obrada je praktično dosta restriktivno postavljena. Potrebno je, eto, u konkretnom slučaju bilo bi važno imati izričitu saglasnost ove osobe koje snima. Kako za snimanje, tako i za objavljivanje. A ovde de facto nemamo saglasnost. Eto, to je nešto što je onako sad u ovom momentu što možemo da kažemo. Jelena. A vidjet ćemo kroz postupak i dalje. Da, pratit ćemo naravno. Jelena, kako vam izgleda objašnjenje medicinske sestre zapravo da je slučajno ostala uključena kamera i da je telefon namešten baš na takav kadar? Pa to zaista ne može da se prihvati u ovom slučaju, prosto vidi se, izašlo je u javnosti da je ona najavljivala live, da ljudi koji je prate na TikToku mogu da joj postave pitanja i povodom određenih operacija, odnosno intervencija u kojima će ona učestvovati, tako da ne može se prihvatiti to da je sasvim slučajno baš u tom trenutku, sat vremena, telefon bio uključen na društvenoj mreži TikTok, postavljen tako da direktno usmeren na operacioni sto gde se vidi čitava procedura, ali takođe u ovom slučaju to što niko ih učesnika u ovom postupku nije reagovao na to, prosto nemoguće da nije niko video telefon koji je postavljen sigurno na neki stalak kako bi stajao sat vremena tako uspravno i snimao čitav događaj. Ono što hoću, Jelena, još da vas pitam, da li ima značaja ako je pacijent dao pristanak na ovako nešto?
Pa upravo ono što sam rekla, zakon o pravima pacijenata predviđa znači poverljivost na informacije o pacijentovom zdravstvenom stanju i procedurama. Što se tiče saglasnosti eventualne, i ona je zaista sporna u ovoj čitavoj situaciji, zato što prilikom izrade izveštaja o akušerskom nasilju koje sam izradila sa još dve koleginice, mi smo utvrdili da se njima saglasnost, odnosno pacijentkinjama saglasnost za bilo kakve procedure daje u trenutku kada one ne mogu da odlučuju o tome, odnosno nalaze se već u fazi porođaja, trpe velike bolove ili su već primile anesteziju pa su prosto nisu ni svesne toga šta potpisuju, niti im je išta rečeno da potpisuju, tako da zaista bi bilo sporna i ta saglasnost u ovoj situaciji. Eventualna saglasnost bi mogla biti data za možda snimanje u neke naučne i edukativne svrhe, ali u strogo poštovanje ličnosti pacijenta, dostojanstva i zaštite podataka, odnosno informacija o tom. Ivane, pominje se i to da je eventualno, a vi nam sada recite kakav je vaš stav po tom pitanju, olakšavajuća okolnost to što se na ovim snimcima ne vide lica pacijentkinja. Pa dobro, jeste, to je dosta kompleksna stvar. Ne vidi se lice, ali opet imamo reči, dakle, o zdravstvenim podacima. A ja bih se nadovezao ovo što je rekla Jelena. Radi se o pristanku, tako, ali pristanak mora biti slobodno dat. Tako da, vidjet ćemo te kasnije mi kroz, kroz neke prethodne radnje i šta će se dešavati, koje su tu ključne činjenice i o čemu se jasno radi. Ovo su za sada samo još uvek, da kažemo, spekulacije, ali mi radimo sada na tom slučaju. Ono što želim da vas pitam, šta ste vi kao institucija zapravo već učinili? Shvatam da čekate ishod izjavi, ali da li ste imali neku vrstu reakcije kada ste saznali ovu informaciju? Da, pa mi otvaramo predmet po službenoj dužnosti, otvaramo predmet prema saznanjima iz sredstava javnog informisanja, trenutno prikupljamo, kako bih rekao, jedan prethodni postupak, prikupljamo informacije, obaveštenje i tako dalje, i na osnovu toga ići ćemo na neki vanredni inspekcijski nadzor ili vidjet ćemo šta će biti. Za sada se ovo radi, ja sam baš u tom sam sada postu trenutno. Pa ćemo vidjeti kako će se razvijati situacija. Ali prikupljamo, dakle, prikupljamo obaveštenja, ključne činjenice i tako dalje. Jasno. Jelena, ono što želim da vas pitam, koje bi zapravo sad institucije u ovom trenutku trebale da reaguju po ovom pitanju, a možda i mnogo ranije nego što je čitava priča dospela u javnost? Zato što se zapravo ovi snimci objavljuju mesecima. Da, kao što je Ivan rekao, ja bih stvarno pohvalila Kancelariju poverenika za informacije značaja zaštite podataka o ličnosti. Oni su jedna od institucija koja apsolutno treba da reaguje u ovom slučaju. A pored njih i pre svega prva institucija jeste Komora medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara, koja je na nadležnosti za, kao što sam rekao, etički kodeks o radu medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara, i ona mora da procesuira njihove članove. Također, Ministarstvo zdravlja i inspekcija, oni su dužni isto da utvrde sve o ovom slučaju, da izvrše spoljni ili unutrašnji nadzor nad radom klinike, može da se aktivira i zaštitnik građana, što ja verujem da će se i dogoditi. Tako da, eto, to su neke institucije u ovom trenutku koje mogu da kažem da su nadležne za učestvovanje, odnosno za rešavanje ovog slučaja. Da. Ivane, evo sad negde očekujemo od vas da, ukoliko bi neko imao ponovo ovakvu ideju, prosto da uputite jednu vrstu apela, a i opet, naravno, da pozovete ljude na jednu vrstu odgovornosti, pretpostavljam, kada su ovakve situacije u pitanju. Pa tako je, ovo je zaista jedan slučaj koji... Jer smo imali zapravo u koroni, samo da podsjetimo širu javnost, slike koje su objavljivane, nekako to nije dobar utisak. Ali postoji ona druga vrsta odgovornosti, ne samo utisak, naravno. Pa tako je, dodao bih ja da zdravstveni radnici treba da imaju još jednu veću odgovornost, jer ovde se radi o najosjetljivim podacima, tako, to su zdravstveni podaci. To je neka krajnja ljudska intima, to je klasičan primjer nečega što je najprivatnije. Dakle, mora se razvijati ta svest, ali ove moderne tehnologije i želja da se možda bude uspešan u toj nekom, da tako ovde reći, o TikToku. Da, aktuelna na mrežama. Aktuelna na mrežama, to je to. Aktuelnost u svakom trenutku, po svaku cenu.
Da. A ono što hoću Jelenu da pitam, zapravo vi se upravo tom sferom i bavite, i kada, a i mi smo se bavili ovde kroz emisiju. Kakav tretman zapravo imaju porodilje ako izuzmemo ovo sramotno snimanje, naravno, obnaženih pacijentkinja? Tretman porodilja u ginekološko-akušerskim ustanovama je stvarno poražavajući. Od trenutka kada pacijentkinja uđe u ustanovu za porodilje i prvo kontakt sa zdravstvenim radnicima, pa do njenog izlaska. I mislim da bi opet nadležna institucija, to dajte pre svega da spomenemo Ministarstvo zdravlja i inspekciju, trebalo da utvrde šta se dešava u zdravstvenim ustanovama. Pacijentkinje su izložene i verbalnom nasilju, izložene su, čak smo imali prijave da je bilo i fizičkog nasilja, ne dozvoljava im se da piju vodu ili jedu pred porođaj, pa neki mogu da budu i po nekoliko sati bez vode i hrane. Takođe, ja još samo što se tiče ovog slučaja, ja bih dodala i to, neki zabranjuju, čak im se i oduzimaju telefoni kada ono ulaze u saobraćaje, a opet s druge strane zdravstvenim radnicima se dozvoljava, pritom se radi o sterilnoj sali, o sali gde se izvršava porođaj, a telefon svakako nije sterilan predmet koji bi trebalo da se nalazi u tom trenutku u sali za porođaj. Ono što hoću da vas pitam, da li se stiče pogrešan utisak u javnosti da kada govorimo baš o incidentima u klinici GAK, Narodni front, deluje nam da tamo često nam dolaze upravo te neke ružne slike i ružne iskustva, jer smo se mi u emisiji takođe bavili ovom temom, i koliko je to transparentno? Mi vidimo početak priče, ne vidimo epilog, i da li vi imate podatke, da li je neko odgovarao za sve ono što ste saznali o akušerskom nasilju? Pa ne stiče se pogrešan utisak, eto, možemo samo da podsjetimo i naše gledaoce o tome da se u poslednjih godinu dana preveliki broj incidenata dogodio u ginekološkoj akušerskoj klinici Narodni front. Pre svega imamo slučaj Milice Filipović, imamo slučaj šta se dogodio Maji Simeunović, imamo slučaj sa vakcinama, mesečne vakcinama koje nisu primila novorođenčad. Imamo sad ovaj slučaj gde se snima bez saglasnosti, objavljaju se ti podaci na društvenim mrežama. Znači, preveliki broj slučajeva koji su problematični. Kada se prijavi ministarstvo i inspekciji, kada se izvrši spoljna ili unutrašnja kontrola rada, nikad se nije pronašlo da je neko odgovoran za to i da postoji neki propust u radu. A mislim da, imajući to koliko se žena nama javilo, i koliko žena su članice grupa raznih na Facebooku, da se radi o preveliku broju propusta za koji niko, nažalost, još uvek nije odgovarao. Hvala, Jelena, veliko na učešću emisiji Mi danas. Za kraj, Ivana, želim da pitam, s obzirom da nam se malo prekinula veza, hteli smo da vi sa vaše pozicije apelujete na širu javnost kada govorimo o opšte zloupotrebi ličnih podataka, ako to kao da činimo svakodnevno, a to je i snimanje i objavljivanje, a možda bez ičije želje i pristanka da to činimo, i uopšte znanja. Tako je, pa evo, neka bude ovo uključenje na jedna vrsta apela. Zaista je nezamislivo da se tako nešto dešava. Velika je odgovornost i na nama kao pojedincima, na svima koji vrše obradu podataka. Dakle, moramo se pridržavati zakona, moramo paziti na tuđu privatnost, moramo zamisliti sebe da se nalazimo u toj poziciji. Ovo su sve neke opšte stvari. Zakon je jasan i obrada podataka o ličnosti mora biti u skladu sa zakonom. Naročito ovih najosjetljivijih podataka o ličnosti, koji su posebno zaštićeni. Dakle, tu stvar komplikuje to što se zaista radi o najosjetljivijoj kategoriji podataka. A još osjetljivije od toga je to što se radi o ženi koja je bila tako na porođaju. Da, znači to, ono što bi se reklo, ne nikako, i zapravo mestom, mobilnom telefonu i privatnim kamerama nije niti u operacionim salama, iako to jeste, i niti u ordinacijama, iako to jeste najlepši čin. Veliko hvala i vama što ste bili gost emisije Mi danas.